U okviru Češke kulturne jeseni, a u saradnji s ambasadom Češke republike i etnografskim muzejom, Škola Plus je u petak 19. oktobra svečano otvorila izložbu u Gradskoj galeriji posvećenu čuvenoj istorijskoj ličnosti, kralju Češke Karlu IV. Uz prisustvo konzulke ambasade Češke republike Petre Felkove, učitelja češkog jezika Standa Havela sa polaznicima, predstavnika čeških beseda Kruščice, Češkog sela i Vršca, brojnih direktora javnih preduzeća, roditelja i saradnika Škole Plus, kao i muzički program hora Bela muzika, svečano je otvorena izložba Car na 4 trona, životni put Karla IV. U 14 tačaka. Nakon uvodne reči Antona Stehlika, sekretara Škole Plus, konferansu na otvaranju vodila je Ljiljana Stehlik, koja je biranim rečima govorila o samoj izložbi, ali i manje poznatim detaljima iz života Karla IV. Pozdravljam vas što ste nam došli u tako velikom broju u ime Škole Plus i u ime Zajednice Čeha u Srbiji i posebna mi je čast što je sa nama, kao što je rekao gospodin Stehlik, i gospođa konzulka Petra Fejkova iz ambasade Republike Češke u Beogradu. Zahvaljujući njoj i zahvaljujući ambasadi Češke u Beogradu, mi smo uspeli da realizujemo ovaj projekat i da vi danas imate izuzetnu priliku da pogledate izložbu o znamenitom češkom kralju Karlu IV. Česi njega percipiraju kao najvećeg Čeha. Tako ga deklarišu, jer je toliko puno uradio za Češku da nijedan vladar posle njega nije mogao da zaseni značaj njegove vladavine. On je rođen 1316. davne, pre 702 godine, u Češkoj. Bio je, osim toga što je bio češki kralj, bio je i kralj Svetog Rimskog carstva koja se tada prostiralo od Baltika do Sredozemnog mora. Možete da zamislite koliki je to prostor i upravo je on bio taj koji je odabrao da Prag bude prestonica tog velikog carstva i u to vreme je Prag doživeo privredni, ekonomski, kulturni i svaku vrstu napretka i prosperiteta. Karlo IV. Je kao takav poznat po tome što je pomogao da se izgradi Karlov most, ona čuvena građevina koju svi posetimo kada odemo u turističku posetu u Prag, takođe Hradčani, takođe Karlštajn. Osim toga, najveća stvar u domenu edukacije, u domenu podizanja nekog nivoa kompletnog stanovništva, bila je i velika stvar osnivanje Karlovog univerziteta. 1348. godine on je osnovao Karlov univerzitet, jedan od najpoznatijih i najstarijih univerziteta uopšte u celoj Evropi. Dobrý den, dámy a pánové. Ten prostor tady je tak malý, že možná mikrofon na mě úplně nepotřebujeme a slyšíte mě dobře. Moc vám děkuji, že jste se dostavili v takovém hojném počtu a jsem moc ráda, že jsou tady i děti, protože pro ty především bude ta výstava zajímavá a určitě vás zaujme nejenom proto, že Karel IV. Byl král a císař, ale je tady vlastně od jeho začátku života popsáno spousta zajímavých informací, tak si tady tu výstavu užijte. Doufám, že i dospělí si ji užijou a děkuji vám ještě jednou a určitě děkuji Škole Plus, která je vlastně organizátorem této výstavy a všem ostatním lidem, kteří se na ní podíleli, panu Stehlíkovi děkuji. Děkuji vám. Paralisi dati
Večeras u ovoj lepoj priči smo čuli skoro sve o ovoj izložbi. Oni koji su ovde će pogledati zaista ovu lepu postavku. Međutim, Jasmina, mene interesuje odakle uopšte ideja za tako nešto. Čini mi se da to nije pomenuta večeras. Čija je ideja i kako ste uopšte došli na takvu ideju? Odlično pitanje i zahvaljujem se na ovom pitanju. Dakle, nije neočekivano. Škola Plus već permanentno 19, mogu da kažem 2 decenije pune, promoviše češki jezik, kulturu i običaje. Zajednica Čeha u Beloj crkvi je posebno aktivna i mi sarađujemo sa njima izuzetno. Znači, kao što je rečeno i sa češkim učiteljem, sa češkim besedama u Beloj crkvi i šire. Dakle, mi ove jeseni imamo projekat, realizujemo projekat Škola Plus, zove se Češka kulturna jesen. U sklopu te Češke kulturne jeseni imali smo promocije filmova na češkom jeziku, imali smo izložbe, imali smo radionice i otud ideja da, znači, prepoznala je ambasada, ona inače je pokrovitelj naše Češke kulturne jeseni, prepoznala je da mi imamo kapaciteta i dobru volju da ovako nešto uradimo i znači dala nam je ovaj veliki odgovoran zadatak, dakle da promovišemo, kao što smo čuli večeras, da promovišemo dakle najvećeg Čeha na svetu, mogu tako slobodno da kažem, koji je u Srednjoj Evropi dakle uradio nešto što niko nije i koga znači Karlo IV, kralj Karlo IV, koga znači Češka proglašava za jednog svetskog i jednog najvećeg i najboljeg Čeha. Nama je to posebno zadovoljstvo kao Školi Plus, znači da to bude neka kruna našeg dosadašnjeg rada u radu sa najmlađima, u radu sa njihovim roditeljima, u radu sa našim kolegama, prijateljima Škole Plus, dakle da se svakog, što se kaže, meseca, da se iz dana u dan svi mi nekako nadograđujemo, ne samo sa češkom pričom, ovog puta je češka priča u pitanju, mi znači to radimo i sa drugim nacijama, mi shvatamo naše bogatstvo različitosti kao prednost, a ne kao manu. Koliko dugo je pripremana ova izložba? Ova izložba je pripremena 2 meseca sigurno, dakle trebalo je otići po materijal, trebalo je rezervisati termin, znači ona šeta po Srbiji, bila je u svim većim gradovima, mogu da se pohvalim da je Bela crkva među većim, znači posle velikih gradova bila sledeća po redu sa ovom izložbom i zato smo i zamolili da bude što duže da bi mogli naši sugrađani i svi oni koji čuju, evo sad će putem vašeg medija, ja vam se od srca zahvaljujem zbog toga što ste sa nama i ovoga puta, dakle da čuju naši sugrađani da je ovako jedna izložba ovde kod nas i da mogu da se upoznaju. Evo ja recimo imala sam priliku stvarno da nešto prvi put čujem večeras, a kamoli naša deca i naši mladi, što nam je i cilj da znači prenesemo na mlade svu tu kulturnu tradiciju i to kulturno nasleđe koje je među nama i koje treba, ako mi ne održavamo, ja mislim da mi kao stariji na to mislim, znači nema ko drugi da to radi. Šta nas još očekuje u toku Češke kulturne jeseni? Pa u toku Češke kulturne jeseni, dakle, na časovima češkog jezika biće i dalje filmovi na češkom jeziku. To su inače, mogu da kažem, filmovi, odabrani filmovi, koji su ovako i kultni češki filmovi i oni iz nekih naših vremena, da tako kaže, kada smo mi bili deca, znači u kojima je posebno onako opisan mentalitet Čeha, njihov život, običnog radnika, običnog čoveka i to onako u svima nama koji to gledamo, onako budi i neke emocije lepe i neke uspomene i na kraju krajeva filmovi se i rade i kultura nam i služi za to da osetimo duh i jednog naroda, duh nečije kulture, da se i mi poistovetimo sa njom, da nešto naučimo, da nečeg se prisjetimo, tako da eto pozivam znači sve naše drage sugrađane da dođu svakog ponedeljka do kraja jeseni, svakog ponedeljka je u Školi Plus gore promocija češkog filma. Umeđu vremenu, znači kako sam i najavila, imamo i radionice na češkom jeziku, imali smo veče češke poezije, verovatno ćemo ponoviti pošto se pokazalo da je velika zainteresovanost, tako da eto mogu da se pohvalim da znači Češka kulturna jesen i sa ovom čak izložbom koja nije planirana kada smo mi osmišljavali ovu manifestaciju Češka kulturna jesen, ona je eto tako spontano došla do nas i očekujem da će tako biti i do kraja ove naše i jeseni, kao godišnjeg doba i naše kulturne češke jeseni. Puno posetilaca na ovoj lepoj izložbi, pa me zanima da evo jedan od njih nam kaže svoje utiske. Kako ti se dopalo sve ovo danas što smo imali priliku da vidimo ovde u Beloj galeriji? Veoma mi je drago da se organizuju ovakva kulturna dešavanja u našem gradu i smatram da su ona od izuzetnog značaja s obzirom da je naš grad multinacionalni
i treba zaista negovati svaku kulturu. Evo ja kao osoba koja ima poreklo i češko, i nemačko, srpsko i mađarsko, zaista volim da prisustvujem ovakvim dešavanjima. Svaka čast za Čehe koji se zaista trude da održe svoju kulturu i zaista je neguju na pravi način u našem gradu. Da li si saznao večeras nešto što možda nisi znao o Karlu IV? Pa kao na primjer to da je on jedan od najpoštovanijih Čeha i smatran za jednog od najvećih Čeha u Češkoj. Takođe da je i bio kralj Svetog Rimskog carstva i da je Prag postao pod, naravno, njegovom ingerencijom prestonica ili drugi Rim tog Svetog Rimskog carstva koje je dosezalo sve do Baltičkog mora.